posjet u Boru je gotova, sa mnom je pobednik glavne borbe večeri Žičlasti, Armada 10. Boki, čestitke na pobedi. Kakvi su prvi utisci? Prvi utisci su odlični, publika je baš bila dobra, navijali su srčano. Nisi čuo, a? Publika je bila dobra, navijali su srčano. Tako da, moj tim je odradio odličan posao, ja sam odradio dobar posao. Imao sam dosta greški. Nije bio toliko kratak kao što sam ja predviđao, ali bio čvrst protivnik i to mi se sviđa što je dao sve od sebe i primao je dobre udarce, čak i on mene pogodio par puta ozbiljno. U parteru sam zabušavao malo, jer znam da je njegovo jedino i glavno oružje završnice gore, znači da li je to arm triangle, da li je one blue choke koji sam video i u jednom trenutku bilo opa, ovaj nije baš toliko naivan, ali tako ima situacija. Ja sam krenuo da izvlačim ruku i on je krenuo da pušta i onda se opet vratio giljotinu, nisam tada izvučio ruku do kraja. Tako da iznervirao sam lepo svog trenera, na kraju je i on navijao za giljotinu. Jel te uzdrmo, rekao si mi da te pogodio jednom lepo ono? Jeste, lepo je pogodio, ali vidi ja takvih udaraca mogu da popijem 500, ali je bio dobar. Šta kaže Nemanja, nije zadovoljan? Ne, Nemanja je prezadovoljan, srećan ja mislim. Što sam završio na giljotinu i što sam dobio batine. Kako ti se sviđa publika, atmosfera, puna dvorana? To sam na početku rekao kad si se spuštao dole. Pa brate, nisam čuo, vidiš da sam Ponovio sam ti kao ja, brate, da sam dobio batine. Ne, publika je bila stvarno na nivou, navijali su srčano. Očekivao sam više Kineza, ali jebi ga. Bar 100 Kineza da ti zastava tvoja. To. A slušaj, sljedeći put kad budeš dolazio u Bor, očekuj ludilo. Ne, očekujem sljedeći put da se vidimo u Vršcu. Da, rekao si da uvijek imaš problem kad se boriš pred domaćom publikom, da ti teže prolaze borbe, ono. Ma nemam problem s publikom, imam problem sa protivnicima. Što nikad nisam dobio onako protivnika, ajmo sad da ti pobjediš nekog. Vidi, protiv preiskusan. Znači neko ko ima 20 pobjeda, ne bi ga podcenio, ni šah da igramo. Kako ti se sviđa Armada? Prvi put se boriš na Armadi? Da, bio sam na eventima, gledao sam, produkcija stvarno na nivou, organizatori sve, baš ispoštovali su me maksimalno, sve moje hirove, kokteve, nešto je bilo, kako bi rekao, opravdano, nešto nije, tako da svakim čast na organizaciji.